Evo, ja sam malo pre bio sa suprugom i sa komšijom, smo bili gore na lokaciji gde se vrši ukopavanje svinja. Znači, jedno, da ga kažemo, grobno mjesto je napravljeno. Izvinite, je li počelo ukopavanje? Da, da, ima ukopavanje, znači, gore je ukopano, ja sam sliko, ima komšije zabeležio kamerom, a još jedna rupa na nekih 60 cm iskopana. Pošto je tu kamen, tvrda podloga, nisu ni mogli više da ukopaju. To što je Saša ispričao, šta ja hoću da kažem. Opšte je poznato da mi ovdje imamo problemi sa šakalima. Ja sam tu pre nekih 4-5 mjeseca, lično ja kombijem pregazio na ulozu sela šakala i slikao sam ga. Tu su oni, evo sad sam išao gore, po snegu se vide one štrapke, kako oni kažu. Trag. Da, trag. Trag od, sad da li su šakali, da li je drugo, ne znam. Ali oni to mora da iskopaju, oni su gladni. Pa to je opšta ludnica vama. I da se tako okupavaju svinje, zdrave svinje, po meni nema logike.